moje milovanje. Neću piti ni više ni manje, neću piti ni manje ni više, ženo moja, crno ti se piše. Joje, meti sud. Bogove, ću morat da zovem ove da me nešto posavjetuju, moram da zovem. Ovo savjetovalište za alkoholičare. O, da vidim šta će, treba mi jedan savjet, treba mi pomoć. Uf. Alo! Alo! Kako ste? Ja super, što i vama želim. Ođe, Đuro, je li to savjetovalište za alkoholičare? Jest, molim vas, trebam jedan savjet hitno. Evo, sad ću da vi rečem, imam veliki problem, ljudi, slušajte me. Kako da napravim jedan koktel od loze i vinjaka i šljive? To ne... Ja tebe i oca imam. Pum, mrš brdala je navetla. Da mi ljude budala je pot. Oh, jebiti sud. Bože ti pomozi, nevaspitanih ljudi. Neće da razgovara sa mnom. Moram ovo da obavim. Alo! Jedan oglas za pobjedu. Može. Prodajem kokošku bez perja. Šifra moja lijepo sa vam. Janez. Jo, super što si došao, Janez, treba mi pomoć. Smiri se polako. Ne, ozbiljno, nije ništa strašno, majke mi, molim te, vidim. Počupaj me dlake iz nosa, ne vidim na ogledalo ništa, nema ogledala ovdje. Beži od mene, budala. Ajde, beži. Ajde, sam ujebe, pa šta ti je, pa ne boj se, pa neću od tebe ništa. Nema ogledala, Janez. A počupaj mi neku dlaku iz nosa, majke. Skloni se od mene, nemoj dole da te počupam sad. Nemoj, odabij. Odabij. Ajde, mrš mješćen, mrš čut, mrš mješćen. Puuu. Janez, molim te, sam bez jebance, treba mi pomoć. Slušaj, Janez. Paži. Ja svaku noć sanjam jedan čudan san. Stvarno mi treba tvoja pomoć. Pa kakav san? Ajde, pričaj. Sad ću da ti dočaram. Mene u sanu krevet svaku noć dolaze po 3-4 gole zgodne djevojke. Upadaju mi u krevet da mi život uzmu. Razumiješ? Dobro, i? Seksualno me zlostavljaju. A ja se branim, Janez. Ja se branem, odbijam ih rukama. Mašem rukama, bježte od mene, bježte od mene, bježte od mene. Pa dobro, čekaj, pa šta hoćeš od mene? Pa da mi slomiš ruke, Janez, da se ne brani više, molim te. Slomi mi ruke. Ljuda. Halo? Putem vidi mi se čuna, niko njoj ne vodi računa. Baš me čuo. Šta je s tobom? Šta držiš ruke raširene na kukove? Šta je s tobom? A vidi kako stojiš. Jebo majko, opet mi neko mazno lubenice. O jebe, ti se... Ovaj nije dobar. O, profesorice. Otkud mi učiteljice pre svih? Pre svih. Ja došlo nešto. A šta treba, profesorice? Jel treba pomoć? Oćete mi pridržati. Samo je zvati. Evo ja, hvala. Da ja da je prišao. Janez, zvoli. Stani, pušti, daj mi neku viagru. Ti vas da imaš po džepojima kad ti nalete neki crnci nešto. Šta će ti viagru? Trebam, ajde, potraži, molim te, razumiješ. Zbog čega? Imam problem sa ljeposom, razumiješ. Izgleda, ne do mene. Čekaj, sad ću da nađem negdje, imam 100%, samo... Gde sam stavio? E, tako. Čekaj. Sunce ti, Janez! Ne treba, ne treba, nije do mene, do ljeposove je. Sunce ti jebe. Super! Kasnije ti.
Sram vas bilo, učiteljica pre vas došla. Ja sam dobar dan, djeco. Sjedite slobodno. Ja moram preneti jednu porukicu. Recite. Profesor je rekel da vi slobodno počnete čas, jer on ima direktnu obavezu i kontakt s Evropskom unijom. Ma ne. Poziv. S Evropskom. Jeste. Sad ćemo vidjeti šta je to. Sjedite. Ja. Kako ste se vi proveli za praznike? Ma super. Kako ste se vi proveli? Meni je bilo fantastično. Ja sam išla na Jahorinu. Tako sam se provela, pa vi ne znate. Najbolje od svega je što sam ja dan, noć jahala. Na Jahorin. Na Jahorin i jahala. I sad doće kupim konja sebi. Pa što ćete s njim? Gdje ćete? Pa kod kuće, što? U Tesliću. Pa onda se bolje udajte, profesorice. Pa je. Ako ćete konja kući da držite, udajte. Prvo je ustanite. Znate šta? Ako se vaša žena udala za konja, ja ne moram. Ona je za magarca se udala. Ona je za donkija, pa da. I to ćelo. Danas popravljamo ocjene. Joj, nemojte. Hrvoje. Ajde. Načina jebo sada. Recite mi, da li vi znate ko je predsjednik Srbije? Predsjednik Srbije? Mm-hmm. Pa znam. Pa to znava. Boris Tadić. Tačno. A kako se zove himna Srbije? Himna Srbije? Mm-hmm. Mogu li vam ja otpjevati Tadićevu osobnu himnu? Himnu Borisa Tadićevo. Tadića. Jeste himnu Borisa Tadića. Ajde. Sliku svoju ljubi, šapćem svoje ime. Sramke bilo. Fotelja nosi riječi, ne zaboravi me. Udri ga, Mikiće. Hvala. Ajde mi. Yes. Šta vi znate o Tadiću? O Tadiću šta znam? Ja znam lično njegov testament. Testament? Jes, kako počinje njegov testament. Kakav ste žalđe, ajde da čujem. Nije ozbiljno mi. Tadićev testament ovako počinje. Ako ikada bude umro. Ako počinje. Inače da vam kažem, Srbija je zemlja budućnosti, živi sve. Zemlja budućnosti. Jeste. To je uđeno u sve knjige Evropske unije. Jeste. Kad god tražite posao, oni kažu dođite sutra. Dođite sutra. Dođite sutra. Dobro. Djeca, što čutiš ti, buda? Ja mislim. Mikica, izvolite. Recite, vi se bavite poljoprivredom, jel' tako? Jes, hvala, i ne samo ja, učiteljice, nego i tata, i deda, i pradeda, svi. Cijela porodica. Ajde, navedite vi nama sad neku biljku ili drvo. Sad ću da vi ispričam. Mi se, znači, s kolena na koleno bavimo poljoprivredom. A smo se specijalizovali samo za jednu oblast. Ovi u selu, oni ne znaju, oni sade kukuruz, pšenicu i to, a mi sadimo samo vrbe. Vrbe? Vrbe? Jest. Što vrbe? Sad ću da ti... A znate kako se zove vrba na kojoj ne visi šiptar? Ne znamo. Pa žalostna vrba. Pa nije, nemoj. Nego, Janez, gdje ste vi bili prošli čas? Ja vas nisam vidjela. A, pa završavao sam, završavao sam pripreme za prvu gej paradu u Podgoricu. Ti si u organizacioni odbor. Ja sam u glavnom organizacijom odboru gej parade u Crnoj Gori. Znate što? Kako su prošli te pripreme? Nema toga to. Ma jok, nema. Čujte, prošli, odlično, pripreme idu super. Mi uglavnom organizujemo sad ovi da se stidljivci jave, razumete, pošto su Crnogorci mnogo stidljivi, znate? I tako smišljamo nove slogane, imat ćemo divne plakate tamo na gej paradi sa one šarene, razumete, ali prilagođene Crnogorcima. Znate, pa da, neće to biti. Recimo, koristili smo puno Njegoša. Znate, Njegoš je njima važan tamo i onda smo citirali, recimo, u Kraljevića Marka svaka je puška u bojita. Kako ono ide? U pravog junaka. Svaka
Kako kaže? Lukama Mandušića Vuka. Eto. Svaka puška bit će ubojita. E, samo je kod naš svaka piška bit će ubojita. Divno, jadim, odlično. Biću da prosim. U rukama Đure Paljice Zagreša. Svaka piška će mu biti. Odlično, divno. Biću da majke mi prosim. Ovo je provokacija. Piško. Ajmo. Što mene, profesorče? Svi bili nekad u Zovrtu. Ja idem svake sedmice u Zološki vrt. Gdje posećuje rođake, profesor. Rodbina moja tamo čuje. Kakve su vam impresije? Profesorče, super su impresije. Ja volim, uvijek se nagledam onih životinja, fino. A znate li vi šta se dobije kad se ukrste medžed i kengur? Ne bi znala stvar. Medžed i kengur? Medžed i kengur. Šta se dobije? Džemper sa džepom u sredini. Malo čudno, super. Super. Hrvoje. Da. Koji je najviši čin u srpskoj vojsci? Ma gdje pa znate kaj? Ima dosta visokih činova. General major, general pukovnik, general potpukovnik i tak dalje. Ali neprikosnoveno najveći čin u srpskoj vojsci. Ja? Haški optuženik. To je najjači čin. To je bravo. Udrige stolicu. A ide mi? Jes. Jel se razumijete vi možda u kompjuter? Ja ćeš u kompjuter. Kako? On naročito. Moram da priznam u posljednje vreme slabo. Dobro, ali imate profil na nekom Twitteru, na Facebooku? Profil? Grčki, antički. Jeste. Učiteljstvo vam kažem, imam problema, ja se više sa tim ne bakćem. Kad sam stavio profil tamo na onaj Facebook, od kad sam stavio svoju pravu sliku, kako ja stvarno izgledam, dnevno gubim po 100 prijatelja. Sve, oni mi se isključuju. Pašno čudno. Đuro, pa šta je bilo, što ste vi sad tužni? A? Što ste tužni? Ma zbog gej parade, verovatno. Ma nije baš. Odabi na dužinu pendreka, budalo jedan, kako neću biti tužan, profesorice, ne znam šta ću sebe, da se sam ubijem. Što mi je nešto došlo, ću da se zamaknem. Ma nije dotle. Nije, profesorice, bila je to jedna mala, strašna, zgodna sekretarica, ođe naša na školu, razumijete? Mi smo se malo šmekali, razumiješ ti? Čini mi se da sam se zacopao. I onda se prešlo u drugu filmu da radi, razumijete, profesorice? Kumio sam je molio, nemoj zvezdana da prelaziš u drugu firmu. Pa hoće li ti biti bolje tamo? Onda meli Đuro, ne znamo će li mi biti bolje, ali da će biti češće, to je sigurno. Dobro, iskreno, dobro. Iskreno, nema šta. Miki, kako ste vi proveli praznike? Evo. Ja, Bogu mi nema. Dobro, kako? Je li bilo veselo? Šta ste radili? Ne, a gde se... Porodično, jel? Gde se bijemo u Sjenicu? Gde se bijete? U Sjenicu snijeg ovde! Gde? Nije novi danas, mi imali slavlje u kuću. Divno, kako je bilo? Pa super, ova moja čerka imala dva prosca. Ozbiljno, dva! Jedan bankar, drugi bio biznismen. I kog je ona izabrala, bankara ili biznismen? Ne, ko je... Ko je imao više sreće? Više sreće imao biznismen, udala se za bankara. Hrvoje, ja vama nikako da kažem, sve vas nešto gledam i... Bolje ga ne gledam. Nemojte da ga gledate. Vi morate povest računa o kilaži. Ja ne znam. To sam mu ja rekao. Morate zbog zdravlja. O, ti mi rekel. Ja. Pogledaj se četvorokrilni šifonjeru. Čime se? Molit ću lijepa, ja vodim računa na svoj kilaži. Nemojte tak, počeo se voditi računa. Na strogoj sam dijeti. To je točno. Jedem samo, isključivo riblju juhicu. Ja jedem juhicu, ja jedem riblju juhicu, ja... I vi jede. Pa znate kako Fiko jede riblju juhicu? Riblju juhicu, znate kako jede? Kako jede? Pa tako što iz akvarijuma popije onu vodu. Jedem onu konju. Ajde mi, gdje vi kupujete hranu? Ja
kupujemo prodavnicu, marketu, supermarket, kako? I kad dođete u market, s kim se vi prvo pozdravite? Kad dođemo u market, šta? S kim se prvo pozdravite? Pa prvo se pozdravim sa kusurom. Tamo kad uđeš, niko ti ne vraća kusur. To jeste. To jeste. Dobro, hvala. Če, dovoljno je. Ja mislim da tako svi se pozdrave. Dovoljno. Čtajte, mogu ja nešto kažem? Ajde, reći, Janes. Ja sam nastavio ono moje istraživanje o ženama, kao veliki stručnjak za seks, i pošto me žene najmanje interesuju, onda su mi zanimljive, znate. I zašto padaju muškarci na žene, to stalno pokušavam istražiti, znate. I? E ovako, po mom saznanju, žene su vam otprilike, kako bi to rekao, recimo, žene su bezobrazne, znate, bezobrazne su kao vozači u saobraćaju. Kako to? I zato im i prolazi kako sve. Kako to mislite? Pa kako nisu, paste. Prvo vas pale, onda vas voze, jel, u krug malo, onda vas slupaju, razlupaju i na kraju vas i gaze još, razumeš? A poslije i zaobilaze. A onda i zaobilaze, jeste. Vi ste očigledno promijenili stav poslije ovog skupa u Podgorci, dobro? Vidjet ćemo, ne. Dobro, Mikice, idete vi na političku nastavu? Idem, obavezno, učiteljice. Ali ne pomažemo. Ja nisam ko Janez, ja ne razmišljam puno, žena mene više sikira ova naša situacija politička i to, ja razmišljam puno, kad čuvam stoku i tako, ja se zanesem u mjesto i razmišljam. I došao sam do zaključka, kad te političari prevare jedno. Yes. Ti nisi kriv. Nisi. Kad te prevare drugi put, ni onda nisi kriv. A kad te političari varaju i prevare jedno 30 godina, e onda si Srbin garantor. Dobro, sljedeće Mikice. Stanite svi. Bitšen, izvijam se što prekidam čas, ali draga deco, danas je za nas radostan dan, divan dan, veseo dan. Direktno iz Berlina došao nam je specijalni kontrolor, desna ruka naše prijateljice Angele Merkel, Keller Stadander Strumba Oberschieber Führer, Kurt Mateus von Beckenbauer! Danke vielmals. Profesore, a koji je on od te šestorice? A Kurt? Koleginice, pošto vi znate, nemački preuzmite cenjenog gosta. Halo. Halo, gospod. Ich bin eine kleine Selma. Freut mich. Ja, wo bist du? Dobro? Freut mich. Dobro, imamo gosta. Ich bin in Auftrag von der Frau Angela Merkel gekommen, um nachzuschauen, was sie natürlich in der Schule tätigen, weil sie natürlich in der Europäischen Union natürlich viele Unterstützungen haben werden und viele Vorteile. Und natürlich gibt es ein neues Gesetz, dass die Polizisten in der heutigen Zeit nicht mehr 4 Klassen absolvieren, sondern 8 Klassen. Ja se izvinjavam, može li da ponovi još jednu ovu mišću? Šta je rekao? Evo, sad ću vam ja prevest. Rekao je, dobar dan, drago mu je što vas vidi. I što je najbitnije od svega, gospođa Angela Merkel će dat donaciju. Mogu ja nešto pitan, Slave? Pitajte. Čekaj. Jel taj Švaba pričenzi srpski? Ma ne prije. Prekni si iz Erbiša? Ne. Gde će da priča? Sad ću da kare, zemlja će govedo jedno brzo. Ma sad ide za? Konju jedan. Neću pridn. Ma molino jedna. Nemoj pridn. Pa priča meni deda vama, mamu vam jeme. Svaki se poganu. Jo, ja
ću kukupirca ćete sada. Ali zumljam, biće kukuriku. Kukuriku, kako da. Kukuriku. Biće prava mjera supa. Kukuriku. Mislim, dobro je, sve kaško najljepše da je rekao. Da, prevedite mu slobodno, profesor. Super, ja. Alles gut. Es zufrieden. Super, freut mich. Smijem li ja neke priopćit? Ja govorim njemački. Serbischen Banditen. Čuti, budala. Banditen, das ist lošen ljuden. Utrika. Kroatischen, das ist fantastischen, fenomenal. Da, da, da. Hajde, sedi, pička. Samo ono jedno. Tunde, Schimmer, Führer. Yes. Ja, ja. Kurt Mateus von Beckenbauer. Beckenbauer. Kiska ti materina. Ustavite ga sad. Ustavite ga sad. Alles gut. Es zufrieden. Super, du bist super. Super, danke. Ja. Pitaj dedu, ja se sjeća srpski. Pitaj kako ima na kako ga zovu inače, nako. Alles gut, ja. Da čujemo pjesmice, ajmo. Kaput, kaput. Ajde, Janez. Čujte, nemojte da... Ponašajte se pristojno. Dakle, pjesmice za Angelu Merkel. Kažete mu, slobodno sam napisao jedan kratki haiku pun ljubavi. Za tebe sam Angela, ja baš pravi zvekan. Tebi treba tvrd, a ja imam mekan. Da čujemo mišljenje. Super, super, super. Torgemacht, Torgemacht. Ja isto, da, da. I mi tebi, i mi tebi isto. Ajmo dalje, Mikice, izvolite. Pazi šta. Ja sam sa posebnom radošću spremao ovu pesmu. Pazi šta. Kaki si ti krvnik, malo. Dobro, Mikice, čujemo pjesmu, ajde. Vuk zavija! Huče sova! Zabole me zate Merkelova. Dobro, bravo. Hvala, ne tore štime, sjerlaut. Nema Evropa, nema lova. Bez tebe nema ništa, Merkelova. Yes. Zbog tebe, Krkobabić, džabe diže tenzije, jer bez tebe, Merkelova, nema ni srpske penzije. Tačno. Good, good. Ti si, bre, Angela, takva banda, tebe ni Popović ne bi primio u Zvezde Granda. Yeah. Ja, ja, good, good. Perfect. Fiko, izvolite. Ja sam sad... Jeste mu objasnili šta je Zvezde Granda, Popović? Popović je hudo, super. Zna za Popović, sače Popović. Vas istas? Ja. Žika, vas iz Dasa Popović, Dasa iz... Žika. Super. Ja sam napisao jednu kratku bosansku pjesmicu. Kako bi bila duga bosanska. Ubiću ga materim, profesorce. Nemojte sad pred gostom, ajde čujemo. Sunce grije, kiša pada. O, Angela, gdje si sada? Moje oči za tobom vape. Dođi da te vodim kod kastana ćevape. O, Angela, neka... Ljepša si mi od bureka. I na kraju, Angela moja jest fina, ali ja volim više mog Dina Merlina. Merlin, Merlin, kene Merlin. Gute senga, gute senga. Čur brigin ovo, ja. Ajte, Hrvoje. Sad ćete već čuti što je pjesma. Jao, sad će ovi... Pjesniće s drugom. Danke Deutschland, danke Deutschland. Kancelarko draga, pišem tebe straga. Na tvom lijepom licu uvijek vidim šahovnicu. A ja zbog tebe, draga Angelice, tjeram sebe danima, grickam nokte, čupam šiške. Džaba kad mi đavo ne da da se plaknem ispod miške. Oko bude staga, ja čuvat ću stražu da Velja Ilić ne parkira u tvoju garažu. Upa, upa. Ol, Sertol. Učiteljice, Velja Ilić.
Super, ja. Velja Ilić, ono... Sitamer. Nadna. Ajte, Miki. O, ti kancelarka Angela Merkelice. Jo. Dođi do pazara, te kupi farmerica. O, Angela, ti si tako fina, za tebe bi dao i Sulejmana Ugljanina. Ako. I ja bi ga dao isto. Dam ga odmah. Zbog tebe, Angela, meni fali daska, zbog tebe bi dao Ljajića Raska. Odmah i njega. O, Angela, kad bi neko rekao, muftije, ja bi se odrekao i kod Šadrvana tebe čekao. U pazaru tebe slave, dođi pa probaj baklave. Sehr gut, super haben Sie das gemacht. Ja, super. Ja, baklave, das war ja. Ja, imam jednu erotsku pjesmu. Erotische. Erotischen Poesion. Super. Crnogorska to. Jel mogu? Ovo je univerzalna. Imali smo je, ali sam je obradio za nju. Montenegro erotiš. Možete misliti. Kada je ljubav prava i kada se iskreno voli, srce nikad ne plače, duša nikad ne boli. Oči mi pune suza, duša od bola mi mene. Ja bih tebe, Angela, kresno, da li bi ti mene? Ma ne, no. Molim vas, smatram da naš cenjeni gost zaslužuje da bude ispraćen jednim aplauzom. Ali imam ja pesmu. Pa izvinite. Ajde da čujemo i vašu pesmu. Ja bi te... Ajde mi popuši. Ajde mi popuši. Pogrešio sam, izvini, pa šta? Pa trema. Trema. To su naši, su nam pomogli sve. Yeah. O, Angela, na tebi ti fala, što Srbiju ti si zajebala. All is good. Super. Yeah. Zajebala i Voju i Tadića, prigrljila Čedu i Draškovića. Zbog tebe naš će biti ceo svet, ako treba, i Tači će da uđe u taj pokret preokret. Tvoja jadna duša nije mnogo patila kad Srbiju je skratila. O, Angela, hvala ti na tebi, iako si žensko, ja te nikad ne bi. Bravo! Supali, perfekt. Molim vas, jednim aplauzom da ispratimo cenjenog gosta. Evo da pozdravi nas gost. Danke schön für das nette Lied. Aha. Natürlich, es freut mich, dass Sie das geschafft haben, dass Sie das auch gelernt haben. Und Sie werden natürlich alle Vorteile in der Europäischen, in der Europäischen Union natürlich haben dann. Ja. Bitte. Profesorice, sve nas je razumio. Sve. Odlični ste bili, dobro. Sladak. Šta bi mu radio tvoj dečko? Da Bog ga odnela mutna morala. Dobio bi ti njemačku penziju brzo. Dobro, ajmo sad da se vratim. Hrvoje, vi ste mislili da sam ja zaboravila, ali nisam. Kako se zove himna Srbije? Jeste se vi sjetili? Pa znate kaj, ja sam puno razmišljao. Pogotovo me sad nadahnuo ovaj gospodin. I znate, posmatram kako, s kojom brzinom se Srbija smanjuje. Himna će ovako zvučati. Znam, za jedan grad zove se Beograd. Sedi bre dole. Himna Srbije. Maš budalo, sedi. Sedite, mene ovaj Hrvoj uvek iznervira. Što? Pa digne me pritisak na 300. Pa nemoj. Pa nije mi jasno, ta Hrvatska to plodna zemlja, bre, sve oranice. A rađa lake izrode i... Nemoj ti tako, ne, kolegijalno. Da im jedan uspaje pa da im obrotim, ali sve bre, to bre. Da ćemo im pelice. Nego štejci, ja vama da ispričam šta je svadba na srpski način. Ajte da čujemo. Šta je svadba? Jeste svadba na srpski način. Tu je kad se prijaviš za 48 sati svadba. A prije toga se prijavi za domaćino, ženi se. Pa je onda vreme je za bebe i na kraju, što ja najviše volim, menjam ženu. Tu završiš krug. Petica, Mikice.
opravili ste ocjenu. Ne, slanjaš se s televizije, Đure. Ne skidaš. Dobro, ajde mi. Ja. Ajde, Đuro, ti, ajde, ajde. Ti šedi, kad nemoj da se isturaš prije mene. Jeste se dogovorili. Ajmo, dogovorite se. Pa nije, profesorice. Idemo, čas traja, ajmo. Kad su bacaju tu, kad mene ođu, zovu legenda od početka školovanja. Dobro, Đuro, ajde, rekli šta. I sad me, profesorice, ne zvu više ni legenda. Nego? Nego genije. Genije, a ima i više razloga za to, profesorice, za ovo genije. To si ti genije. Pa eto, jedino ja mogu sa Indirom Radić da se sporazumijem na francuski. E onda si genije, stvarno. Genije. Volim te lije. Dobro, Đuro, hvala. A ti si de genije. On je de genije. Ajmo, jedan dan u nedelji koji počinje na slovo Č. Jedan dan u nedelji što počinje na slovo Č. Č. Juče. Ma ne. Juče. Kako sad juče? Pa nije, ne može. Pa juče je bio četvrtak. Ma sjedi, budalo. Sjedite, sjedite slobodno. Pa ćete kjeti. Juče mi je. Fiko. Ja. Ajde, Fikre. Nabrojte pet stvari koje sadrže mlijeko. Mnogo je. Pet stvari koje sadrže mlijeko. Sadrže mlijeko. Koje sadrže mlijeko, jest. Sir. Pivo. Bravo. Dobro. Kajmak. Odlično. Puter. Može. I dvije krave. Volu, jedan, sjedite dole. Jedinče. A dobro, setio se šta sad. Miki. Molim. Šta znate o starim Rimljanima? O kome? Starim Rimljanima. Rimljani. Stari? Jes, starim Rimljanima. Znamo jedino da su svi mrtvi. Ma ne, da vam kažem, ja obožavam Rime. Šta lupaš, buda? Rimska kultura je najbolja. Idu u čašavi, onako golišavi, randaraju, razumete? Vi im zadignete čašav, super su Rimljani. Super. Ti si budala. I glavne fora su im bili mladi dečaci isto. To je nedostignuti ideal. Iz pazara. Iz pazara. Ne boj se, ti nijesi mlad, ja da ne bio slobodno se vrati. Obožavam Rimljane, on nema pojma. I pazarčiće. A pazarčići mali, s neba nam pali. Da. Aha. Dobro, ovo je bilo za 10, recimo, Janez. Jel? Mm-hmm. Kako za 10? 1 pišemo, 0 pamtimo. Oh. E, kako ti ga dobro. Eto, tako. Hrvoj će nešto. Šta hoćeš ti, Hrvoj? Šta hoćeš? Kaj ja? Jel se vi molite prije ručka? Onda se moli. Mi Kroati smo religiozni strašno, ali znate, prije ručka ja se ne molim se. Ja se molim. Ne molim. Ja se ne molim. Za razliku od ovoga ovdje, njegove bedevije, one žene kod kuće, moja Laurica zna da kuha. Ja, pa ne moraš da se pomoliš. Ne moram. Čubre, pa pomoliš. Učiteljici, imam ja jedno pitanje za ovog mog slobodno Hrvoja. Ajte. Padaju sa solitera 20 neki sprat, Stipe Mesić i Jadranka Kosa. Šta mislite, ko će prvi da padne? Ko? Ko? Ne znam. Ko? Ko će? Pa ko da je važno. Važno da padne. Profesorice! Profesorice, prvo mogu ja. Recite, Đuro. Profesorice, puštite mi ove Hrvate, ovo čudo, ovo priču, neki žene tim na poli. Profesorice, ja moram da vam dočaram jednu stvar, kako je kod nas u Crnu Goru nešto, znate, ono, kad se prvi put čovjek ženi, a zamislite kad dovede još Srpkinju u Crnu Goru. Kako to izgleda? To gori na sve strane, o sreće, profesorice. Moja prva je bila iz Niša, razumijete mi, pa je mene džent govorio, Đuro, da te ja naučim kako ćeš da ponašaš prvu bračnu noć kad je dovedeš, kad je ubačiš u kuću. Prvo veli, podvikni dobro, šedi, lezi, da vidi kako smo strogi Crnogorci, razumijem? Onda veli, kad si sam s njom u sobu, dovati sto ili stolicu, pa zvekni o zid, o poda, sve se polomi, da vidi koliko smo mi jaki, razumiješ? A kad se skideš, go, Đuro, sam se igraj s njim, neka vidi koliko smo nezavisni. Molim vas lijepo. Dobro, Đuro, sjećem. Vi ste nezavisni do moga. Viš kako su nivo tekli, biš ići. Fiko, diži dupe. Ajde. Šta ste se uspavali sad? Koliko je 8 puta 3? Uj. 8 puta 3. Mnogo, Fiko, mnogo. Ne, nemaš, a? 8 puta 3, 23. Kako? Kako? Još jedan. 8 puta 3. 25. Nijemo. Koliko si rekao? Osam puta tri, 23.
E, dobro, s ovom jedinicom u dnevniku odgovor je tačan. 24, budalo, 24. I kako ti ona to fino dodade? Tupčo jedno. Ja ne znam. Ja ne znam matematiku. Evo, sad ćemo malo da čujemo srpski. Kako? A može. Može. Kupujem, kupuješ, kupujemo. Koje je to vrijeme? Kupujem, kupuješ. Kupujemo. Da, koje je to vrijeme? To je vrijeme rasprodaje. Ne, bravo. Da, sad je bilo... Sad je bilo za novu godinu. Ma znam, nego, ja sam čula da ste vi bili oženjeni. Jesam. Sa ženom bilo tim rasprodajama. Pa jesam, čujte, nije mi bila loša žena. Žena mi je bila tako, kak da objasnim, ti si je video... Kakva mi je ko... Kakva? Kao mečka. Nije ko nije. Mečka. Ko lavica. Ko lavica je to. Tako je. Što sad ko? Jeste njegove... A moja je kao tigrica u krevetu. Aj, moja je ličila na životinju, prošle. Jeste, sad sam je izgrižen i izgreban. Čuti ti, Hrvoje. Hrvoje, ja imam ovdje nešto zapisano, jednu opomenu. Pa kaj? Direktor kaže, ja sad idem od njega od ozgo, da vi i Geđo imate najviše pritužbi. Za kaj? Najviše se svađate. E, molim vas, možda je to bilo točno, ali ja sam se potrudio za pomirenje. Evo, nek vam kaže, prije časa sam mu poklonil čokoladicu. Ma, jeste, jeste, ali hvala, nisi trebao. Ma nema veze, onako je istekao rok prije godinu dana. Ajde mi. Gotov si. Ajde mi. Šta vam je? Šta je? Boli vas ne. Juče sam dobio američku vizu i proliv. Viza traje na 2 godine, a za proliv nisam siguran. O, budalo je. Kažite, profesorice. Čekajte. Izvijte, nerviram mi malo. Recite vi meni, koji je vama predmet najteži? Koji bi je najteži predmet? Školska klupa. A kako sad? Pa juče mi pala na nogu, ne mogu da se pomerim, živim majka. Skrljao je nogu. To je katastrofa, učite. Jedan, ajde mi sjedi. Čtejte. Janez, imam ja pitanje za vas. Čekajte, jeste. Recite mi nešto o svom prvom seksu. Kako to izgleda? Učujte... Znate što, ne samo prvi, svaki seks vam je kao klimav zub. Znate, on vas boli i boli, ali vi ne biste da ga vadite, on opet boli i boli, a vi nećete da ga vadite. Sram, te mi je srce. Ajte, nešto, posmatram ovoga Janeza, nešto. Prolepšat ćeš te kad... Pa njega još boli guzica od prvoga seksa, profesor. Ma nemoj. Nemojte. Profesorice, ja nešto ovako kad ga gledam, znate šta, svaki čovjek posjeća na neku živuljku, na neku životinju, razumijem. Ja kad gledam Janeza, on mene posjeća na puža. A što? Na puža. Što? Profesorice, ima rogove, slini, vuče se i misli da je kuća njegova. Eko, mene... Prijatno. Miki, ajmo mi da ispravimo ocjenu. Šta je to? Ajde. Šta je to vakum? Šta? Vakum, ne kaži se šta nego molim. Bo. Vakum. Kaži molim. Tu mi u glavi, ali ne mogu se setiti. Eto, u glavi mu je, tačan odgovor. U glavi mu je vakum. Nismo ovo ispravili. Pa što? Prvo je ja. Vaša omiljena poslovica. Moja omiljena poslovica je pa ona, znate, s konja na magarca. Odlično! Ali to za Srbiju ne važi. Nego? Jer su ovi konji i magarce privatizirali u Srbiji. Pa evo, molit ću lijepo primjera. Ovaj Šutanovac organizirao je aeromiting, a poslije se toliko zahvaljivao Rusima što su posudili avione. Jao, jeste, ja da pa ne važi to. Pa je ovo budala. Nemoj da si. Pa nije točno. Tišina, Fiko. Ja? Vi, kako ste se vi proveli za praznike? Super, profesorice. Ja sam se super proveo, ali moja Zvekira, ona što je sretna za ovaj praznik. Ozbiljno. Ba materi mi, na novu godinu našla ovaj prste. Ma nemoj. Zlatan prsten. Materi. Našla prsten. Na ulici. Jes, za ovaj Božić, ovaj srpski. Aha. Lančić.
Isto pronašla. Zlatni. Ništa je sreća. Sreća. A za novu godinu u Srpsku isto. Bundu. Našla bundu. Našla bundu. Nesrećna, to je nevjerovatno. Ja dođem kući, profesorice, i nađem muške gaće prljave, a još mi male. Učiteljica. Ona je sretna, ja... Učiteljica, ja se slažem sa Fikom sve što priča i što je srećan i on iz Vekira. Ali moram da priznam, evo šta sam pročitao u novine i to mi se jako ajde, dopada. A radi se samo ovom, o gradonačelniku Beograda i o vlastima u Srbiji. Evo ajde, vidite, molim, kaže ovako. I to oglas na dve strane, piše sljedeće. Zbog velikog interesovanja građana, most preko Ade bit će svečano otvoren. I za 8. mart, i za 1. maj, i za 29. novembar, i svaki put će da ga otvaraju za taj prolaz. Ja ne znam. To su četiri mosta budalo. Pa nema. Imam i ja jedan oglas. Ajde da čujem. Ja sam ga smislio. Ozbiljno? Pa da čujemo. Prodajem ježđu dizelaša za golfa bezinca. Učiteljice, znate ovo, ja se izvinjavam. Kad je vozio onaj Aleksandar Vučić, vozio kola, znate? I vozi kola, tako išli su na neke, ovo, pred izbore da reklamiraju sve i on brzo vozi i udari, uđe neko sedlo i udari nekoga petlja, onaj što viće kukuriku. Mostarska petlja. I izađe na polje, svega čerupo ga skroz. I izađe na iseljak, kaže, mora, udario si mi petlja. I kaže, pa kako da nadoknadim to? Kaže, Vučić, ja ću da nadoknadim. Ja kaže, ako ćeš da nadoknadiš, kokoške su iza kuće, hajde sam sa mene. A zato je to kukurika, ne kukuriku imate. A vi imate kukuriku koaliciju tamo u Hrvatskoj. Jesu, više kuku nego riku. A šta vi to pišete sad na času? Ja? Šta pišete to? Pa, joj... Oglas. Pušte mi njega, profesorice. Oglas piše. Na mom čas. Pa nije, nego smijem. Pa što ne bi smijel? Ajde da čujemo već kad piše. Ja sam, ja molim, to ipak mislio sam da neće, ali moram pročitat, molim vas. To je telegram koji je stigao. Telegram koji je stigao ali na njegovu adresu, na Geđinu adresu i na adresu njegovog brata Blizanca. Pa ne diraj ga, to je zanimljivo. Sad ću, moram vam priopćiti, umrijeću od smijeha. Iz klinike za psihološke i duševne poremećaje, Laza Lazarević, vas obavještavamo da ga nakon pregleda vaše kartoteke, nažalost, ne možemo primiti, ne možemo vas primiti jer i mi imamo svoj ugled. Profesorice, vi neki oglas. Ide, imam oglas, profesorice, ali ovo može da uđe ona, ale, životnog iskustva svih nas, profesorice. Ali nemoj da se ljutiš, moramo da pričamo, je tako, da pričamo otvoreno. Nema ljutnje. Ne ljuti se. Bilo što je bilo, ali ja moram da vam dočaram, profesorice. Prodava ja neku krnti od auta tu u Srbiju, razumiješ ti mene, uvati me mrak. Nemam džedano, čim? Puni hoteli, Bog te vidio, neko selo tu u Srbiji, razumiješ ti mene. Imaju sad ove izbore političke, pa sve krcato. Te ti ja kod moga kolege Geđa kući mogu da prenoći kako da ne. Ovo je veli domaćinska kuća. Đuro, izvolite ti mi udri jednu po jednu. Pa nareza pršute, Bogu mi svaka mu čast, prosim. Jes tako bilo. Došlo vrijeme da se lijega. Veli, Đurovo je skromna kuća. Hoćeš li kod djece da spavaš ili kod mene, veli, sa Radojkom? Ne more kod djecom, jedan četvoro djece, djeću s njima u krevet. Ritnuću se po noću, bit ću nekoga, razumiješ? Bolja, reku, kod vas u krevet. Profesorice, kupanjko, zaspojaka, jagnje zaklano, san sanjam najstrašniji. Ko da su me napalene četiri djevojke gole, razumijete li? Ja, profesorice, šta će crnoće ljade, nijesam ja od kamena. Ja ti se dokopam na dojke, pa povrnje, a ne znam ja kukavac, ja u sad mislio lijepo sa vam. Šta si rad? Kad me probudi se, Geđo, pa me dovati za onu rabotu. Ja ti se istrgnu, pa bješ kroz prozor, profesorice. A on uze pištolj, pa za mnom kroz prozor. U pomoć vičano cijelo selo puca za mnom. Jedva sa živu glavu izvuka, profesorice. Te sam ti se proveo svjetski. E, sam nešto mazno, fino. E, me ispratiše ka vladiku s pištoljima.
Oprosti, ali tako je bilo, ne mogu. Đuro, ovo je petica. Kako ste ovo ispričali? Znate šta, to što mi rekli učiteljice, to što je on radio, to je švaleracija, znate? A znate, po novim pravilima u Srbiji, švaler, kak se kaže? Kako? Svedok saradnik. Dobro, ja. On je svedok saradnik. Može jedna petica. Učiteljice, učiteljice, da vam ispričam jedan slučaj. Ja bio na autobusku stanicu kad ovaj ludi Đuro, živi sve, istina. Ja dolazim, on dolazi tamo, stiže onaj autobus, ljasta on. Autobus, dolazi drugi, onaj raketa. On, ljubio ga, Đuro, moraš šta radiš? Kaže, čuti, ljubim autobus. Ti mora ludo, znači isto ljubiš autobuse. Što ljubiš autobuse? Kaže, vidi, ja idem i jednog mi, jedan autobus mi udario taštu, pa ne znam koji, pa ih ljubim sve od reda. Nego ajde mi. Jes, jes, jes. Recite vi meni, kad ste vi ženili vašu Šukriju? Kad ste, ja kad sam ženio Šukriju? Da, to, to. Ja ne rekao da nisam ženio za drugoga, nikada. Ne, ne, ne. Kad ste vi ženili vašu ženu Šukriju, kakvi su običaji bili tamo? Ja ne znam kako to izgleda. Aj sad nam recite, to je edukativno. Pa edukativno, sigurno, ali ne mogu da se setim Žimi, majka, kakvi su običaji bili. Ih ne možete pa, se setiti. Kako ne? Ja sam je napisao pesmu, o Šukrija, za tebe će uradim sve što treba, jer te volim odavde do neba. Kad ugledam tvoje lice lijepo, ja odmah zaljubim se slijepo, ali kad na rame tvoje vidim tuđu ruku, hoću da poljubim od muku. Ja bez tebe da živim ne mogu, tako mi Bogu. Ovo ti piše, sve rekorde ruši, a ide mi popuši. A podsjeti tebe za običaj. Odlično, odlično. Nego jeste vi morali da idete kod njenog oca ili tako nešto, da tražite njenu ruku? To je običaj, ja rekao neki specijalan, specifičan. Običaj je sljedeći, ja sam bio kod njega, njenoga majke i otaca, da tražim mu ruku. Tako. I pitao sam, da li mi dajete ruku na vašu ćerku Šukriju? Kaže, ajde mi. Dajemo, ali da kažeš neku lijepu stvar o Šukriji, ne može da mi daješ. Ja sam je rečio, ja sam rečio na njenu majku, na njenog otaca sam rečio da mi kažete iskreno zašto ste je napravili Šukriju da bude tako lijepa, da je tako lijepa, da sije. Šta kaže? Njena otaca kaže, ajde mi, napravili smo je da bude tako lijepa, da je ti voliš. Da se zaljubiš od njo. Ja kažem, a zašto ste napravili da bude tako glupa? Pa kaže da ona voli tebe, pička. Iskren da bude. Ne valja ti to, ne valja. Dobro, ali ima još neko nešto da kaže, pa da završim čas. Nije zvonilo, kako? Nije još zvonilo, samo nastavite. Ja ću vas sve raspoložit ću vas, pošto vidim da ste se nešto s nje veselili. Kad je ovaj vodio se, kako se zove ona tvoja bedevija? Stanojka. Radodajka se zove, šta hoće? Ne, tak se zove od njegova. To je Snajka. Ali nema veze, to mi je pričao njegov zlobeni brat. Vodi ljubav on sa tom njegovom bedevijom i odjednom u sred kaže, o, neki dim se osjeća, šta je ovo, neki dim, majku mu, i nastavi, opa, neki dim, kaže, pa dobro, draga, ti ništa ne osjećaš, a ona kaže, ne, dragi, već godinama. A neka vam Gedo kaže malo o svojoj tamo. Čekajte, Miki, vi ste, ako sam ja dobro informisana, puštali filmove u nekom kulturnom centru, ili tako nešto? Priznaj, pola. Ja. Jel' tako nešto bilo? Jesam. Dobro. Eto. Izbacili me. Eto. Što su vas izbacili? Pa loše prevodije. Šta si prevodio? Ajde, prevodio si loše filmove. Sram ti mi. Ne, ne, dobre filmove sam ja loše prevodio. A kako biste vi sad na Pazarski preveli, recimo, Ptice umiru pjevajući. Ajde, to je Ptice umiru pjevajući. Romantično. Ciju, ciju, tup. Jaj, budal. Budal ću li voliti. Učiteljice. Molim. Ja moram da priznam da ovo je malo u pravu. Kaži, kaži o svojoj ženi slobodno. Ne može stigniti. Meni žena ne valja. Ne valja? Šta? Ne valja. Radodajka. Ne valja. Što ne? Hajde, muči budalo, profesorice, cijelo selo valjala, njemu nije valjala. Ćao ti budalo. Nemoj, tako.
Pošto će sad da zvoni, moram ovo da vam ispričam. Dolazi Saša Popović i povede Žiku, pošto se on, Žika se razume, ono oblačenje i super ga oblači, ono kad ide ovaj, sve šljokica mora da bude gore, mora dole i sve. I Žika je stručnjak za šljokice. Šljoka i oni tamo u Aleksandrovskom koću. I uđu u jednu prodavnicu, sve dobar dan, dobar dan. Poneli one, kako se zove, one zlatne kartice, ono, to, ovo, ono, jeste. I kaže, molim vas, kaže Žika, ovo je moj šef, šef to da se zna, jednu košulju da mu date broj 52 za njega i to da bude šljokica kao Miljka Babović kad prenosi lijevi okret desni i pidžamu broj 26. Čekaj, kaže predavac, za istoga čoveka, za ovoga, ka jes. Pa kaže, kako damo, damo pidžamu broj 26, a košulju nosi 52. Nije logično. Jeste, nije logično. On kaže, pa vidi, on nosi košulju 52 ovako, kad izađe u javnost. A kući je manji od makovog zrna, pa zato mu dajte malo to. Mogu ja za njega. Učtajte. Evo, još samo ja ovo za Popovića. I kraj. To je moj omiljeni lik. Znači, Saša Popović je veliki švaler. Da, to je strašno, to svi znaju. I sad on je u poseti kod neke svoje ove kandidatkinje, kako se zovu? Zvezda to, zvezde. I tu sad, ono, ne, i sada, znate, neko počne da lupa na vrata. Strašno. Napeta atmosfera u sobu. Ona džipi odjedan put i kaže, jao, to je moj muž. On kaže, pa šta sada radim? Kaže, šta da radiš? Skači kroz prozor. On dođe do prozora, kaže, ti normalna ovde 13. sprat. Ona kaže, nije sad vreme da budeš sujeveran, budal. Dobro. Hvala. Hvala i vama. Odlični ste bili, napredovali ste. I pripazite na malo novog Nemca da bude dobro. Ništa se ne brinite. Ispeglajte ga, malo je zgužvan nešto. Što se mene tiče, saranite ga slobodno. Ispeglat ćemo ga malo. Jasno. Aleš Kaput. Ženja. Auf Wiedersehen.